s njima, ni nema ljudi na žurci. Ja ne znam, jel ima nas 10 jebote. Njih par za blackjackom i nas par za ruletom. Trebala si onako, vidiš da ti nije toliko loše danas. Trebala si bolje da sjediš sa mnom, da igraš, da se zajebaš tamo. Jesi jela one makarone? Nisam ništa jela. A di si ih stavila? Ona ih u pubu, sad ću otići tamo pa ću... Pa ćemo kasnije jest onda. Donetko. Da ti pritvori malo, da ti ne puši. Sve jedno. Slobodno tamo.